Gospodin Stanković, proleće je na pragu, a svako povoljno vreme, povoljne vremenske prilike vaša radna jedinica koristi da biste svoje planove realizovali. Evo ovde smo kod Guševice, vidim da se ovom parkiću radi. Trenutno, gde sve radite? Prvo smo počeli sad sa Svetnim alejama. Radimo evo ovde kod Guševice, kod Solitera, imamo par cvetnih aleja na Belom trgu. To što tiče cveća, sadimo ovo što je kao zimsko cveće. Zatim, ovih dana smo radili, kao što je već i imali neki tekst o tome, radili smo i na keju lipe, orezujemo, nastavljamo sa radovima na orezivanju drvoreda po gradu, tako da to su nam neki sad trenutno radovi koji imamo u ovom domu. Ono što predstoji, verujem da su dosta ima parkovskih površina, sve to treba urediti. Kakvi su vaši planovi? Doduše, parkovi su nam jako lepo uređeni, ali treba ih održavati i još bolje oplemeniti. Da, pa evo mi sad što tiče imat ćemo možda neku dodatnu sadnju, još nekih oplemenit ćemo još neke prostore. Za sad nam je samo u planu, znači sa tim nekim orezivanjem, priprema znači za proleće. Sad smo skoro imali i đubrenje travnjaka i tih nekih radova po parku, čišćenje i to. Tako da se spremamo za košenje kad krene tamo na proleće, tako da to je to. Da li će biti zasada i novih živica, ukrasnog žbunja? Biće, samo da vidimo, trebalo bi otprilike možda uskoro i da se krene sa tim, nešto što nam je ostalo od jesena, sezivšari od zimus, neke površine, tako da vidjet ćete, mislim, nadam se da ćete da dođete da pogledate sve to. U planu su i nove cvetne leje, znači da formiramo u Lea Park, to je 22. divizija, tu imamo, pravimo nove cvetne leje, naručujemo i ruže, imat ćemo i ruže žbunaste koje ćemo da oplemenimo neke prostore, da malo vratimo stari sjaj koji je nekad bio po Pirotu, tako da nam je to neka ideja. Kada smo zadnji put razgovarali, bili smo na zapadnom keju, dakle taj deo je lepo uređen, da li tu predstoje neki poslovi? Za to nisam sigurna, verovatno ćemo da nastavimo, pretpostavljam da će ove godine možda se nastavi uređivanje dole do, odnosno staze i svega, tako da, ali za to još uvijek nisam sigurna, nemam baš pravu informaciju.